skaču tramvaji ulicom Cara Dušana, Beograđani jure kao da su najzaposleniji ljudi na svetu i kao da se više niko ne seća turskog kupatila u broju 45, koje već godinama još samo filmadžijama služi kao scenografija. Nekada je to bila u 18. veku Die Lange Gasse, austrijska ulica. Tako se zvala? Tako se zvala nekad, jeste upravo tako. Austrijanci su napravili regulaciju današnje Dušanove ulice, a negde kasnije, najverovatnije sredinom 18. veka, napravljeno je tursko kupatilo, zapravo turski hamam, koji se nalazi u sklopu današnjeg javnog kupatila koje su podigli braća Krsmanović i koje je formirano negde između 1901. i 1920. godine. Ja predlažem da uđemo, jer ovo su vrata od 2004. godine zamandaljena. Dakle, Rade, evo nas u parnom kupatilu Dunav s početka 20. veka, 1901. S početka 20. veka i ovo su verovatno autentične komponente ulaza u samo kupatilo. Vidim i raspored rada, ponedeljkom se nije radilo. Ovo je već antikvitet. Antikvitet je čitav objekat svojom arhitektonikom, te je 2001. godine zaštićen kao spomenik kulture. Nalazimo se u stvari na jednom od prvih bazena u Beogradu, javnih. Ovo je javno kupatilo koje je formirano oko starog turskog hamama, pretpostavlja se iz 18. veka, taj običaj javnog kupanja koji su i oni u suštini preuzeli od Vizantije, a pre toga od Rimljana, pošto je u suštini javna kupatila vode poreklo od starih antičkih rimskih kupatila, tako da i Turci preuzimaju to od Vizantije i prenose nam prosto negde u nasleđe. Da je ovaj bazen bio hit među Beograđanima svedoči reklama iz 30. godina prošlog veka, ali i da su pre skoro 100 godina naše sugrađanke išle na manikire. Pažljivo oko uočiće i strogu polnu segregaciju na delu, ali i koliko su i na bazenu muškarci bili jednaki od žena. Za muškarce 7, za žene 4 sata bazena dnevno. Malo je poznato da je do druge polovine 60-ih Beograd imao samo 2 zatvorena bazena. Na Starom Difu i ovaj, takozvani Severov bazen. Teško je danas zamisliti da su se ovde igrale vaterpolo utakmice u kojima je branio nenadmašni Milan Gale Muškatirović, najbolji jugoslovenski vaterpolista svih vremena. Da je publika sa ovog balkona navijala i da je, kaže upućeni, Severov bazen na Dorčelu bio svetska prestonica vaterpola. Ostale su skakaonice, evo i sa ove strane i sa one druge, tamo takođe imamo sačuvane skakaonice. Dakle, pored tamo vidjet ćemo kupatila, ovo je bio bazen za plivanje. Tako je bio bazen za plivanje, naravno on je u kasnijem periodu doziđivan, pošto je kupatilo funkcionisalo sve do negde skoro kraja 20. veka. Ja kad sam bio mali, ja se još uvek sećam javnog kupatila i tuševa koji su se čuli kad se prolazi Dušanovom ulicom negde tamo krajem 80. godina. Gde su se kupali radnici i ljudi koji nisu imali mogućnosti da se okupaju kod svoje kuće. A kad je bazen zatvoren, u njemu je otvorena prodavnica autodelova. Srpski izum, nema šta. Sada ulazimo u deo kupatila, javnog kupatila, koji je u stvari ostao iz turskog perioda, iz 18. veka. Znači, kako zavod kaže, to je negde, pretpostavlja se posle 1739. znači posle Austrijanaca, je to kupatilo napravljeno. Ispostavlja se da je, ovaj deo kupatila koji je najstariji, negde iz 18. veka. Vidi se ovde kupola, stara kupola. Da, onako uticaj definitivno orijentalne arhitekture. Pa da, liči definitivno. A sa ove strane se nalazi suvi deo kupatila, tako da su se oni ovde kupali. Ovaj bazen je bio napunjen vodom i ovo je bio topli deo kupatila. A ovaj ovde deo kroz koji smo prošli je bio hladni deo kupatila. To je u stvari još ostatak od rimskog perioda, od Rimljana. Oni su imali posebno podeljena kupatila, tako da su imali te takozvane kaldarijume, gde je bila hladna voda, pa onda neku vrstu saune gde se za preznojavanje. Evo ovde ono što je interesantno, to je ostatak kupole. Takva kupola se još nalazi u Beogradu, recimo i na Donjem gradu. Gde je sada observatorija? Gde je sada observatorija, jeste. Dakle, kupola koja je karakteristična za amame.
Baš ovakva. Jeste, baš ovako sa svetlom. Svetlost prodire, je? Tako je, svetlost prodire od ozgo. I ono što je interesantno da je ova prostorija, kao što vidite, nema prozora. Nema ni jednog jedinog prozora, a osvetljena je fantastično. Pa nema prozora, nije bilo potrebe da postoji prozor, da ne bi neko gledao unutar kupatila kad se tako je. Ovi delovi kupatila takođe pripadaju starom delu hamama, međutim, oni su tokom vremena prepravljani. Sad ono što mi ovde vidimo, u stvari, ostaci su gore pruskih svodova koji su za Beograd. Jeste, evo ovde se nalaze, tako je, nalaze se evo ovde u tim pruskim svodovima željezni i profili, koji su negde za Beograd i uopšte za Evropu i ovaj deo Evrope karakteristični negde od kraja 60. godina 19. veka pa skoro do kraja 19. veka. Takođe ovde vidimo ostatke pruskih svodova, dakle ne možemo sad tačno da odredimo da li je ovo deo iz 18. veka, prosto vidimo da je u 19. veku zasvođeno. Sad, da li su u pitanju prepravke, da li je prosto kupola kupatila umeđu vremenu propala, to ne znamo, ali ono što je ostalo ovde originalno i što je interesantno, to su ovi zdenci za vodu, odavde su ljudi grabili vodu i hladili se, recimo, tom vodom. A ovo je jedan sto koji je bio zagrevan, jedan kameni sto koji je bio zagrevan, jeste, gde su ljudi prosto ležali. A onda iza jednog zida pronađu smo autentičnu biletarnicu. Neverovatno, Rade ovde pronašao... Recimo, evo za šampon. Neverovatno. Evo, pogledajte. Parno kupatilo Dunav, 35 dinara bio je jedan kupon za šampon. Hoćete jedan peški? Jedan veliki, molim vas. Koliko je ovde? 70 dinara. 70 dinara, dobro, nije skupo. Daćete mi i jedan tuš, jedan šampon i jedan fen. Tuš. Peškiri su najskuplji, peškiri su se krali i idemo sada onda da vidimo kako su se to naši sugrađani kupali. Bile su male i velike kuponice. Da, ovo su male kuponice. U ovom delu ovde. I tu vidite samo tuš i mali deo za tuširanje. Ovo je zaista splet hodnika, bilo veliko ovo kupatilo. Jeste, veliko kupatilo. S ove strane ovde imamo, to su velike kuponice. Gde su ljudi imali i kadu posebnu. Da se pruže lepo. Da se pruže, imali su ogledalo. Vidim na hipotelju. Punu intimu u ovom delu velikog kupone. Ovo je veliki, ogroman objekat i jako atraktivan, pokriva 3 veka Beograda. I nekako bi trebalo da se nađe mogućnosti da se ovaj prostor sredi. Ovo može da bude odlična turistička atrakcija. Kroz jedno kupatilo se može pričati istoriju Beograda. I svakodnevice, kroz 3 veka. I svakodnevice kroz sva 3 veka. Trebalo bi naći neko privatno javno partnerstvo koje bi moglo da uloži neka sredstva da se ovaj prostor sredi i da ta sredstva ponovo vrati Beogradu.